slučaj u Njujorku, Bajče imao kiriju da plati, u Njujorku su velike kirije, i pošao da plati, a inače je strastveni kockar, i provali u novinama da u današnjoj trci pasa trči samo jedan pas. Znači, nema šta da se kladeš. Šta kaže zdrava logika, taj pas će pobedi sigurno. I on izvadi 2300, stavi na kuće, oni ga stave u boks, daju znak, kuće istrči i ne juri onog zeca koji se vrti u krug, nego izađe i tako niko ne pobedi i Bajča u potpuno jednom scenariju koji njemu bio logičan, izgubi novac. Predviđanje problema zahteva i dozu imaginacije. Sa malo mašte mogu si da pretpostaviš da može nešto loše se desiti.